Danas krećemo sa zadacima koji se odnose na osciloskop i ja ću za početak, pre nego što pređemo bukvalno na zadatke, da podelim sa vama svoj ekran i svoj YouTube kanal. Do sada ste već videli da ja tamo unapred postavljam videoklipove. Međutim, ono što bih voljela da vam pokažem jeste i da zajedno prođemo kroz ovaj deo playlista koja se zove Osciloskop. I takođe, ako primetite, ovi klipovi nemaju ton, međutim, većina njih ima titlove, znači u ovom donjem desnom uglu možete da uključite titlove. Tako da ćete videti objašnjenja koja se javljaju tokom filmova. Recimo, ovaj prvi video se odnosi na sinhronizaciju slike na ekranu osciloskopa i ono što možete da vidite jeste da smo povezali na ovaj BNC konektor na kanalu 1 naš signal i trenutno se preklopnik za posmatranje signala koji može da bude CH1, CH2, dual jed, postavlja na CH1, to i piše dole u opisu, u titlu, je li tako? I onda se preklopnik postavlja u GND položaj, naročito to nam je važno ako želimo da merimo amplitudu, da nam je GND položaj da poznato gde se on nalazi. Najčešće on bude na centralnoj liniji graduacije ekrana, je li tako? Vidite, sad se ovde nešto dešava sa signalom, slika nije stabilizovana i poenta jeste da sad krećemo u stabilizaciju slike. Ono što je demonstrator međuvremenu ste videli uradio, pomeri ovaj preklopnik za vreme, je li tako, da bi podesio taj prikaz. Potom je podesio osvetljenost ekrana, intenzitet i fokus je mogao da menja i na kraju je pokazao na izmeničnu komponentu signala. E sad, ovde je bila mala greška u videu zato što su se oni trudili da nekako sa strane prilaze osciloskopu, pa nisu videli da li podešavaju kanal 2 ili kanal 1, pa je on malo pomerio kanal 2. Međutim, i to je dobro, jer onda treba da vidite kada pomeram ovaj preklopnik za podešavanje napona na kanalu 2, ne dešava se ništa na kanalu 1. Onda je krenuo i podesio ovaj preklopnik za kanal 1 i to... Evo sad možete da vidite. Zašto kažemo preklopnik više položajni? Zato što on bukvalno može da zauzima diskretne vrednosti. Kada pričamo o kalibraciji, kalibracije su ovi potenciometri na vrhu preklopnika i oni su kontinualni. Znači, kalibracija se menja kontinualno. Tako da možete da vidite šta on sada radi. On gleda kako da sliku uveća na ekranu i videli ste da je pronašao podelu naponske ose 0,5 V sa kojom je povećena ta slika. Onda je pomerio prikaz u DC, sad u zavisnosti šta merite, nekad na osciloskopu je zgodno da imate AC, nekada imate DC položaj, međutim ja ću kratko da vratim ovaj video da znate na šta da obratite pažnju. Pogledajte ovo, znači on je, hoćemo više da vratimo unazad, signal osciluje oko nule. Nula je tamo gde smo podesili GND, je li tako? Centralna linija graduacije ekrana, ona ima malo više... malo je veća rezolucija, sećate se 0,2 kao i ova centralna, jedna vertikalna, druga horizontalna. I samo obratite pažnju šta se desi sa signalom kada on uključi DC. Mali podsjetnik, AC je na izmenična komponenta, DC na osciloskopu predstavlja trenutnu vrednost. Jeste videli kako se pomeri signal na gore, to znači da on ima nekakvu DC komponentu, jednosmernu komponentu koja se sabira sa onom neizmeničnom. E sad krećemo na drugi video koji ćemo zajedno da pogledamo. To je računanje srednje vrednosti pomoću osciloskopa. I šta je tu poenta? Srednja vrednost na analognom osciloskopu se računa tako što isti signal dovedete na dva kanala. Da biste to uradili, potrebna vam je, zapamtili ste valjda, dupla buksna. Ovo ovde što vidite je function generator. Postoji jedan poseban klip kako se u njemu vrše podešavanje. Za sad nam je važno da on predstavlja izvor našeg signala. I ono što je poenta, hoćemo da isti signal dovedemo na dva kanala. E sad, u principu, ne bi trebalo da dodirujete ove krajeve na generatoru. Generator se poslednji uključuje u kolo. Znači, povežete sve i onda na kraju uključite napajanje. Zašto demonstrator ovo može da radi? Pa zato što ovo dugme nije uključeno, što znači da ovde nema napona na izlazu instrumenta i zato on može da podesi sve što hoće i onda na kraju i da poveže i na kraju samo treba da pritisne ovo dugme.
Mislim da snimak pritiskanja tog dugmeta nije napravljen, ali ono što treba da vidite jeste, diskutovali smo dugo kako može da se vidi, ovo je jedini način, najbolji način da se stavi dupla buksna i da vidite da idu dva BNC kabla. E sad, njihovi krajevi se dovedu na CH1 i CH2 i sada imamo apsolutno isti signal koji se posmatra na oba kanala osciloskopa. Ok, sada ono što on radi ovde, to je da podešava GND. Kad je stavio GND, onda posmatra GND drugog kanala. GND drugog kanala se pomera pomoću ovog position potenciometra, GND prvog kanala pomoću ovog position potenciometra. Njemu je sada važno da za oba kanala postavi GND na nulu i ajde da vidimo kako se to radi. Znači, ovo je postavljen, onda ide kanal 1, GND, postavljen na nuli. Ok, i ono što on sad prebacuje, prebacuje dual. Hoće da posmatra oba signala. Ok, i sad ih postavlja u AC i u DC. Gde je greška ovde bila? Pa on je stavio CH1, a trebalo je da stavi vert kada posmatra dva kanala. Znači, u momentu kad je prešao na dva kanala, bolje da je stavio vert. Što se tiče sinhronizacije, trigger Soros da mu je bio, ali nije strašno ni ovako. Može lepo da se vidi, samo vam treperi slika. Na AC-u je postavljen signal. Na prvom kanalu se vidi AC, na drugom se vidi DC. I onda se pomera ovaj prvi da bi se poklopio sa drugim. I sad ćemo to samo da vratimo ponovo. Jel vidite kako se oni razlikuju? I očekivano je da se razlikuju. Ako na jednom imate DC komponentu, to je ovaj kanal 2, on je malo pomeren na gore, što vam u startu govori DC komponenta je pozitivna, ta jednosmerna vrednost, to je offset, i on pomera onaj signal koji je na AC-u. Sada je tu kanal 1 ili kanal 2 nije posebno važno. Važno je da AC dovodite do preklapanja sa DC-em. I što onda posmatramo? Onda posmatramo samo razliku između dva GND-a, odnosno koliko GND onog signala koji smo pomerili, to je GND signala sa kanala 1, odstupa od ove centralne linije graduacije ekrana gde nam je bila nula. I evo sad ćete da vidite, znači on bukvalno odstupa dva diva. I to vam je kako se računa srednja vrednost na analognom osciloskopu. Naravno, mi smo mogli odmah da vidimo kako to izgleda, ali u ovom slučaju je to bilo, da kažem, na neki način preciznije, zato što mi sad ne posmatramo, otprilike nagađamo oko koje vrednosti osciluje ova sinusoida, ali tako kada postavite prikaz na DC, već prosto očitavamo razliku GND-a od nekakve centralne linije, odnosno razliku dva GND-a. Ono što bi sad trebalo da vidite jeste da su povezani signali CH1 i CH2, da ih postavljamo, jel vidite kako je sad ovde dobro uključen vert, jel tako? Što se sinhronizacije tiče, on prikazuje dual sliku i ono što nam je važno, sad uglavnom se oko ovog potenciometra i preklopnika za vremensku osu negde nalazi ili XY, ovde je to krajnji desni položaj ovog preklopnika, ili nekad imate dugme koje se nalazi u ovom delu osciloskopa i kada on tu uradi, evo dobija se jedna prikaz lisažove figure. Uzmite u obzir da osciloskop na kome su demonstratori pokazivali između ostalog, kao i svi ostali analogni koji imamo u laboratoriji, su relativno stari. I da ti kontakti ne rade baš najbolje, da nekad vidite traperanje slike kada ne bi trebalo da vidite. Nećemo ga imati na laboratorijskim vežbama, ali mislim da je korisno da bar ovako vidite kako izgleda. Ja sam to ranije donosila na predavanje, a sad prosto nemam te uslove. Ono što bi trebalo da vidite na sledećem klipu, to je kako može da se meri trajanje usponske ivice signala na osciloskopu i ovde sad samo radimo sa kanalom 1. Ono što ćete vidjeti, postavljen je kanal 1 na AC i sad bi trebalo kanal 1 zoomirati dovoljno. Pošto zoom nije dovoljan, ako se sećate, ovde postoje neki podeoci, dodatna skala 0%, 10%, 90%, 100% koje koristimo za trajanje usponske ivice, jer trajanje usponske ivice je od 10% do 90%, je li tako? Onda, naravno, ovaj signal nije baš najzgodniji za trajanje usponske ivice, ali zamislimo
da na njemu nam je bilo zgodno prosto da pokažemo. E sad, ono što treba da uradite sa signalom, koncept je takav da treba da ga razdesite nekako da bude od 0 do 100%. E to radimo sa onim potenciometrom za kalibraciju i trenutno demonstrator izvodi signal iz kalibracionog položaja. Vidite kako to kontinualno radi, tako da može da ga postavi od 0 do 100%. Naravno, zoomira ga po obe ose, horizontalno i vertikalno, zato sada menja ovu podelu po vremenskoj osi. Vidite, čim on promeni podelu, odmah se slika razvuče ili skupi nekako diskretno. Ima position po vremenskoj osi. Zašto mu je on važan? Pa zato što hoće da stekne dobar presek, znači ovih 10 i 90% sa vašim signalom, i vidjet ćete, to nije, Bog zna kako, precizno namešteno i niti baš može u potpunosti precizno, zato što mi prosto ručno je merenje u pitanju. Ono što ovde vidite, vidite 90%, 100% i dole se vidi 0% i 10%. Znači, on je izvođenjem iz kalibracionog položaja namešten je signal da traje od 0 do 100%. Ok, znači kada biste imali sad nekakav usponsku ivicu nekog signala ili gde bi trebalo da merite njeno trajanje, vi biste to uradili na ovaj način. Okay. Sledeća stvar koju ja obično demonstriram studentima, pa je zgodno ovde da vidite, ovde se odmah vide oba instrumenta, znači function generator, je li tako, u laboratoriji, ovo je analogni osciloskop, ono što odmah možete da vidite, signal ide preko BNC kabla na kanal 1. Šta je svetleća tačka? Pa ako se setite kako se formira slika na ekranu osciloskopa, mi možemo za relativno niske frekvencije, ako ste ovo zaboravili, pogledajte drugo predavanje o analognim osciloskopima, uvodni, onaj prvi čas, čas jedan, drugog predavanja, i imat ćete tu detalje koje sam pričala. Znači, on bi sad trebalo da dovede signal relativno niske frekvencije, sporo promenljiv signal, gde bi trebalo da vidimo kako ta svetlaća tačka ostavlja trag za sobom na ovom ekranu. Ono što vidite, ovde se bira frekvencija, onda se ukuca broj, onda se odabere jedinica. I ako malo razdesimo ovu vremensku osu, možemo bukvalno da vidimo kako se taj trag menja na osciloskopu. I on sad ovde podešava takođe naponsku osu da vidite kako ta sinusoida se kreće. I ne znam da li vidite ovde rep koji postoji, to je taj svetleća tačka i trag koji ona za sobom ostavi. E sad, ono što je važno ovde da napomenem, za trenutak ću da prestanem sa deljenjem, pa ću posle da vratim deljenje. Ovo što ste upravo videli, i postoji još jedan manji klip koji je na kraju playliste, radi se o analognom osciloskopu i ovo je bio deo prve laboratorijske vežbe nekad. I deo druge laboratorijske vežbe je bio digitalni osciloskop i sledeći klip koji kreće se tiče digitalnog osciloskopa, pošto smo se ove godine dogovorili da imate samo 4 laboratorijske vežbe u 2 termina, koje će izaći vrlo brzo na sajtu predmeta, onda su ove sve vežbe demo vežbe koje bi trebalo da pogledate na sajtu i da poslušate ova moja objašnjenja. E sad prelazimo na tu drugu, da kažemo, vežbu. Ja ću sad ponovo da podelim svoj ekran. Ta druga vežba se sastala iz toga da izlazi, da se Arduino pločica vezivala za digitalni osciloskop. Zašto? Pa zato što je bilo zgodno na Arduino mikrokontrolerskoj pločici da generišemo nekakve četvrtke koje su kasnije mogli da se mere na digitalnom osciloskopu. E sad, za rad u ovoj vežbi trenutno vam nije potrebno neko posebno znanje Arduino koda, C koda i tako dalje, ali ja bih ipak da vam objasnim par stvari vezanih za taj deo. Samo ćemo ponovo da uvećamo. Kao što vidite, uključeni su mi ovde komentari i ti komentari su sve vreme išli. Ono što bih vas takođe ohrabrila da uradite, ispod ovih videa se nalazi kratak opis šta je na njima i ja sam gde dodavala nekakve napomene i dodatne rečenice da biste mogli bolje da razumete šta je prikazano u svakom klipu, pa samo obratite pažnju. Znači, šta rade? Arduino kod se otvara. On ovde sad nudi da uradi nekakav update, mi to trenutno nismo hteli, evo ovde nećemo, i sad vi bi trebalo da vidite nekakav Arduino kod. Ono što njega čini
su inicijalizacija. U našem slučaju je to definisanje različitih pinova, da li koristimo analogni ulaz, analogni izlaz. Potom tu su dve petlje, setup i loop, obavezan deo svakog Arduino koda. Setup nam služi da podesimo nekakve parametre, pošto ovdje imamo serijsku komunikaciju, podešavamo kolika će biti 9600 bits per second, znači kakva će biti ta komunikacija, i onda imamo loop. Loop je beskonačna petlja za koju smo rekli da je jako poželjna za instrumentaciju i merenja, ili tako? I ta petlja sad nešto radi, ona upisuje nekakvu vrednost na analogni izlaz. Analogni izlaz se ovdje, jedna kratka napomena, samo tako zove. I zapravo je to jedan digitalni izlazni pin koji će na svom izlazu doda četvrtke koje na neki način mi ovdje upravljamo. I ja ću vam, kada budete vidjeli hardware, bit će vam jasno šta se upravlja. Za sad ovo je kod koji je potrebno spustiti, da tako kažem, u Arduino pločicu, i ono što vi treba da uradite, negde nije loše da ovo zapamtite, bit će još ponovljeno. Prvo je da proverite koji hardver je povezan na računar. Ako je neko gledao uvodno predavanje, kad sam nešto merila na sebi, ja sam proveravala koji je hardver povezan na računar i proveravala sam na kom se portu nalazi. Najčešće je u pitanju Arduino Genuino Uno, je li tako? To ćete vi imati na vežbama, i onda proveravamo na kom portu. Najčešće je kom jedan rezervisan za neke druge stvari na računaru, pa ako vidite da su slobodni kom 2, 3, 5, to znači da na tom portu se nalazi vaš Arduino. Druga opcija je da testirate, idete kom 1 pa kom 2, nije baš poželjno. I ima uputstvo kako da instalirate Arduino kod, i tamo ste verovatno vidjeli na koje sve načine vi možete da proverite šta je povezano za vaš račun. Recimo printers, tamo gdje posmatrate štampače, pod Windows operativnim sistemom možete da nađete da li je postoji Arduino pločica i nekakav sistem onaj gdje gledate koji miš vam je povezan, koji zvučnik, tako, mikrofon, šta je sve na vašem sistemu. I onda, ako vidite ovdje klik na strelicu, ima znak jednako i strelica, radi se upload. Znači, on kompajlira ovaj kod, proverava njegovu ispravnost, i ako je ispravan, on radi upload. Što to znači? Preko USB porta, kako je povezan ovaj računar sa Arduino pločicom, on spušta kod u njega, takozvani firmware, ili tako, u njegov mikrokontroler, i ovo je kod koji će da se vrti na tom mikrokontroleru. I ono što možete da vidite u dnu, sketch uses, pa vam kaže koliko memorije zauzimaju podaci i koliko memorije zauzimaju instrukcije. I recimo u opisu ovog videa sam dodala da se radi o Harvard arhitekturi, je li tako? Pošto imate odvojene memorijske lokacije ovog mikrokontrolerskog čipa za podatke i za instrukcije. I on vam ovdje kaže da na uploading, jel tako, i koliko je to uspješno i koliko je vama memorije još ostalo. Onda, ono što je vrlo karakteristično za digitalni osciloskop, danas nećemo stići da radimo u ovom terminu, da kažem, i sljedećem času, nećemo stići da radimo zadatke iz digitalnog osciloskopa, planiram do kraja sedmice da ih postavim na sajt, pošto su oni za sljedeću sedmicu, i malo smo sa vežbama u zastoju, pošto prve sedmice ih nismo imali. Ali mislim da je korisno da vam pokažem kako se meri na digitalnom osciloskopu. I ovdje imate jedan kratak klip koji su demonstratori snimili. Ono što ovdje možete da vidite, to je da je dvokanalni osciloskop. Ova sva žuta podešavanja, vidite, position, onda ovo 1 kada pritisnete prikazuje vam se žuti signal, to je signal sa kanala 1, ako pritisnete 2, prikazat će se plavi signal, ti dugmići vam služe za uključenje i isključenje prikaza. Onda imate ovdje različite potencijometre, je li tako? I ono što možete da vidite, BNC konektor nezamenljivi, rekli smo ženski koji uvijek ide u uređaj. Međutim, ovog puta imamo BNC na dve banane, je li tako? Jedna je tamna, ona ide na ono što smo rekli, referentni potencijal koji je kod osciloskopa i uzemljenje, i crvena koja ide na pozitivan
napon. I ono što je velika pogodnost digitalnih osciloskopa i što će upravo demonstrator da uradi, to je kada dovedete signal, a ovde neki signal već postoji, samo nije mu podešen prikaz. Setite se one sinhronizacije signala na slici kod analognog osciloskopa, on ima ovo čarobno dugme autoset, gde vi sad ne morate da razmišljate šta će da se podesi i kako, koje kaže, ok, ovo su četvrtke. Te četvrtke, znači ovaj ovde deo, je povezan sa Arduino pločicom i onaj kod koji smo upravo spustili u Arduino u prethodnom videu, zapravo generiše ovakve četvrtke. Okay. Šta on sad radi? Klikom na dugme meže pojavile su se neke odabrane vrednosti na ekranu. Znači, pričali smo da postoji manuelno merenje na osciloskopu, je li tako? To je ono što ste malo pre videli, recimo, za trajanje usponske ivice kod analognog osciloskopa. Rekli smo da postoje automatska merenja i to je ovo što sad vidite. Znači, gde osciloskop bukvalno ispisano je na njemu. Peak to peak je 5,12 volti. Perioda je 2,048 milisekundi. Znači, to je to su vam neke vrednosti koje se odnose na ovaj signal. Onda nastavimo dalje. Ono ovde isto pokazuje, vi možete tradicionalno da merete na digitalnom osciloskopu, nikakav problem. On vam pokazuje koliko je volti po divu i pokazuje vam koliko je milisekundi po divu. Pa ako želite, možete i tako da izmerite, jel da? Ono što sad on pokazuje jeste kako da koristite kursor. Ako okrenete, kliknete kursor, videli ste se da se pojavio jedan menu i sada ovaj knob button, njega možete da okrećete, ali stiskom na njega birate razne opcije, to je isto karakteristično, pa možda ćete vidjeti kako on odabere amplituda i pritisne ga. I sad smo odabrali amplitudski kursor i ovde piše kursor 1 i kursor 2. Trenutno nam je aktivan kursor 1. Vidite, to je ovaj gore, on ga postavi na vrednost odgovarajuću. Jel' tako? Onda klikne da aktivira kursor 2, tu je ovaj dole, postavi ga na odgovarajuću vrednost i nakon toga može vrlo jednostavno da mu se ovde ispiše vrednost delta V je 5 volti, jel' tako? Onda on bira vremenske kursore, opet ima kursor 1 i kursor 2, jel tako? I sad ih on ovde podešava na određene tačke koje mu odgovaraju za merenje. Obratite pažnju, to takođe piše ispod ovog videa, demonstratori ovde to nisu uradili, oni su vam pokazali direktno na autosetu kako radite poluautomatska merenja. Poluautomatska merenja se rade sa kursorima na digitalnom osciloskopu. I ono što je trebalo da urade, recimo ovde, da bi bilo skroz knjiški, to je da malo zoomiraju ovaj prikaz. Mnogo je četiri periode, nisu nam potrebne sve na ekranu i čini mi i preciznije bismo podesili ove kursore da su recimo uzeli ovaj ovde button i razdesili ovo podešavanje, koliko volti po divu ima napon. I sad pogledajte delta, imate delta V 2,04 milisekundi i kaže 4,56 volti, što znači da nisu baš stali na idealne dve tačke. Trebalo bi da ovo delta V bude što manje ako hoće da stanu na tačku koja se, ponavlja i vidite kako se to pomera i kako se ovde menja napon. Takođe, osim trajanja periode može da se meri trajanje logičke nule, trajanje logičke jedinice, je li tako, koje nam kasnije omogućava da računamo faktor ispunjenosti uslova, faktor ispunjenosti impulsa koji definiše koliko procenta zauzima logička jedinica u odnosu na logičku nulu. Takođe, ono što ova vežba uključuje, o čemu ćemo malo više da pričamo sledećeg puta, jeste da imate varijantu da sa ovim Arduinom menjate, ako ste malo pre videli da se menja trajanje logičke jedinice na signalu, to je ipak vezano za Arduino kod i već prilikom prvih vežbi negde će vam biti jasno kako se koriste potenciometri i razna druga kola vezuju na Arduino. E sad, ono što on ovde pokazuje, jeste taj deo koda, vezivanje određenih komponenti za Arduino koje odgovaraju onom kodu. E sad, ono što je nama potrebno je potenciometar. Ovo ovde što vidite je potenciometar i to je zapravo promenljivi otpornik. Kada vi na njemu
okrećete ovaj deo, vi menjate otpornost otpornika. Kako se vezuje potencijometar, objašnjavat ćemo detaljnije, ali trenutno je važno da zapamtite da je ova srednja žica, pošto ih ima tri, vezana na A0, na analogni ulaz, a ove krajnje žice, nije nam važan smer, radi se o otporniku, jel tako, su vezane na 5 volti na ground, na pločici. E sad, poenta je sledeća, da na A0, kada okrećete ovaj potencijometar, imate raspon napona u određenom opsegu. E sad, taj raspon napona, ako se budete vratili na onaj klip s Arduino kodom, možda će vam biti jasnije, se mapira u promenu trajanja jedinice, logičke jedinice. Pa onda kada on okreće ovaj potencijometar, onda vam se menja oblik signala. Ono što on sada radi, gde se generišu te nule jedinice, oni pravougaoni impulsi, generišu se na digitalnom portu i trenutno povezuje osciloskop sa njima. Šta koristi? Koristi crvenu i crnu štipaljku. Štipaljka služi da možete ove kratko spojnice da povežete sa banana konektorima, jer ona na svom kraju ima taj banana konektor. Ne znam je li vidite sada kako je povezao oba banana kabla, onda ih je stavio na ovaj deo koji neka takođe zovu duplo buksno, koji je zapravo banana na BNC, ja ga bar tako zovem. I na kraju kada je doveo ovaj signal, na kraju je povezana pločica na USB port. Znači, prvo smo povezali sve što treba i onda smo doveli napajanje na pločicu. I kao što vidite, pločica radi i ovde se generišu nekakvi impulsi i sad ćete vidjeti kada on pomera, menja se trajanje logičke jedinice kada pomera ovaj potencijometar. I tome zapravo služi onaj Arduino kod. Tako. E sad, ono što je ostalo kao poslednji video ovde, jeste kako vi radite sa function generatorom. Ove godine nećete raditi sa njim, ali je negde šteta da ne pogledate kako to izgleda. Ovde smo rekli je dvokanalni function generator, jedan od boljih. I ono što ja ću vratiti ovde malo video, gde možete da vidite, ovde se bira kada kliknete frekvencija, amplituda. Znači, postoji nekakav meni gde biramo šta ćemo da podešavamo. I trenutno je on odabrao frekvenciju i ne znam da li vidite ovde kursor kako treperi i trenutno upisuje. Čim je krenuo da upisuje, otvorio se ovaj prozor na korisničkom interfejsu, u stvari na ekranu korisničkog interfejsa function generatora. On je upisao 500 i onda bira u kojim jedinicama, da li 500 MHz, kHz, Hz. Odabrao je 500 Hz, je li tako? I sada bira amplitudu. Kuca 2 i bila volti peak to peak. 2 volta peak to peak vam je rastojanje od minimuma do maksimuma. Znači da je amplituda je uvek pola ovog napona peak to peak, tako da je ovde amplituda 1. I obratite pažnju, ovo je jedan bolji function generator koji takođe daje 2D prikaz, grafik vašeg signala. I on ovde baš pokazuje 2 volta peak to peak, je li tako? I koliko vam traje perioda? Pa 2 milisekunde, mislim, ako je odabrao da bude 500 Hz. I ono što možete da vidite, to je neka sinusoida koja se kreće od minus 1 do 1, sinusni talas koji je odabrao. I sad bira offset, offset ili jednosmerna komponenta srednja vrednost. Rekao je da je on 1 volt i pogledajte, pošto je offset 1 volt, ova sinusoida osciluje oko 1 volta. I tako bi izgledalo DC podešavanje na osciloskopu, sinusoida oko 1 volta, a AC bi uvek bilo oko nule. I na kraju, kada pritisne ovde CH1 ili 2, on podešava drugi signal. Kako znate da se sad podešava ovaj signal? Pa tako što više nije prikazan žutom bojom. Ne znam koliko primećujete, ali interfejs osciloskopa gde imate prvi kanal žutom, drugi kanal s plavom bojom, je bukvalno preslika na ovaj function generator. U ostalom, radi se u istoj firmi, ovo je Tektronix firma, ili tako? I onda on ukuca ovde šta već želi za frekvenciju. Naravno, ne znam da li primećete, on može da odabere periodu, znači šta vam je lakše, da li ćete amplitudu, da li ćete periodu, ima više načina šta vi možete ovde da zadate. Pa recimo početna faza 270 stepeni i na kraju, ono što je poslednje, kada ste već povezali u kolo,
function generator, kao što ove jeste, ovi kablovi sada idu tamo negde dalje u kolo, jel te, u osciloskop koji mi ne vidimo. Oba kabla idu s ove strane u osciloskop, kanal 1 i kanal 2. Ovo je bilo za, čini mi se li, sa žuvu figuru podešavanje, i kada klikne ovde i ovde, pojave se signali na ekranu osciloskopa. Mi ćemo još, ja ću se potruditi da ovako zajedno sa vama prođem ove videoklipove i sledećeg puta, sledeće sedmice, pošto imamo za merenje struje i merenje napona, ko želi može unapred da ih gleda, ali svakako možete da sačekate da vam ih ja objasnim. I ono što mi sad odmah možemo da radimo, što se nalazi vama na sajtu, su zadaci. Nešto izmenjeni dokument od ranijih godina, koje se zovu merenja na analognom osciloskopu. Ono što takođe ovde možete da primetite, to je da se opisuje ova playlista koju smo mi upravo prošli, od, ako se sećate, sinhronizacije na ekranu analognog osciloskopa do rada sa generatorom funkcija. Ono što mi je važno da kažem za zadatke, sve zadatke koje radim na vežbama, ja će biti na ispitu, znači radimo ispitne zadatke. Ako budete hteli dodatne materijale, možete da pogledate neke zadatke za predmet električne merenja za elektroniku i neke zadatke koje se drže na električnim merenjima za signale telekomunikacije i fizičku elektroniku. Naravno, ne morate, ali možete da proširite, recimo za vežbanje, nije loše da pogledate. E sad, prvi zadatak će vam biti i ispitni zadatak i zadatak na kolokvijumu, i negde otprilike slično će izgledati kao ovaj. I ono što je uobičajeno data vam je slika na ekranu osciloskopa za koju vi treba da odredite određene parametre, kao što su amplituda, peak-to-peak vrednost frekvencije i perioda. E sad, pošto do kraja ovog časa nije ostalo puno vremena, ja ću samo kratko da vas upoznam sa tekstom ovih zadataka, čisto da se ne prepadnete. Znači, i za ovaj zadatak ću ga bukvalno pročitati od početka do kraja. Sad kaže, pomoću potenciometra position, to je onaj potenciometar gde smo sliku i podešavali GND na ekranu, je li tako? I mogli smo sliku da pomerimo, imamo position za napon, jel te, vertikalno, imali smo position za vreme, mogli smo da podešavamo horizontalno. Za CH1, GND preklopnika, multinivo napona je postavljen na centralnu liniju graduacije ekrana. Šta to znači? Kada vam je data slika osciloskopa na onoj srednjoj liniji, vam se nalazi GND i tu je nulti napon. Ako je nešto jedan div iznad, to će biti pozitivan napon, ako je nešto jedan div ili koliko divova ispod, to će biti negativni. Ok, znači to je prvo podešavanje. Kaže, podrazumevati da su svi kalibracioni potenciometri postavljeni u kalibracioni krajnji desni položaj. Ovo je zapravo jako dobra stvar, ako se sećate, za većinu merenja, osim za onih par koje ćemo kasnije spomenuti na drugom času, jedno ste već vidjeli, trajanje usponske ivice, mi se trudimo da uvek naši potenciometri budu u krajnjem desnom položaju. Nekad postoji dugme na osciloskopu, pogotovo za vremensku osu koja se pritisne, i onda kada pritisnete dugme, onda vam piše, e sad je u kalibracionom položaju. Ok, onda kaže sledeća rečenica. Preklopnik puta 1 i puta 5, znači preklopnik koji ima dve opcije, jednu ili drugu, za kanal 1, pomoću koga je moguće pojačati signal sa kanala 1, 5 puta je postavljen u položaj puta 1, što znači da je bio postavljen u položaj puta 5, sve što izmerite na osciloskopu ima veze sa amplitudom, delite na kraju kroz 5. Ovde su mi mnogi studenti grešili na ispitu, bez veze, nije bilo potrebe, znači čitajte pažljivo ovu postavku zadatka, dovoljno je jednom da kroz nju pređete detaljno i posle ćete moći vrlo lako da očitate sve vrednosti. Okay. Preklopnik pomoću koga se podešava izbor slike na ekranu, to
to smo videli kako izgleda taj preklopnik kada je trebalo da oba signala prikažemo istovremeno. Gde možete prikažete CH1, CH2, Eddy Dual, je postavljen u položaj CH1 i preklopnici za podelu naponske i vremenske ose, znači samo da se vratimo na ovo, u CH1 znači da posmatramo samo CH1, CH2 ne vidimo, ništa nismo ni sa čim sabrali i to je to. Preklopnici za podelu naponske i vremenske ose su podeljeni na, znači sad kada čitamo napon, imamo 1 volt po divu, kada čitamo neko vreme, vremensko trajanje, neki vremenski interval, postoji 20 mikrosekundi po divu. E sad, vrlo često vidjet ćete da dam da se izmere stvari kao što su amplituda, peak to peak, frekvencija perioda i onda pitam još po nešto vezano za signal, ali sa ovim zadatkom i ovaj ceo file prolazimo posle kraće pauze, pošto je sad završen čas 1.